Posle više od 91 godine bdenja nad Beogradom, pobednik je privremeno bio skinut sa postolja na Kalemegdanu zbog restauracije. Na samoj skulpturi bilo je neophodno intervenisati na 60 mesta, 30 i nešto rupa postojalo i od metaka i gelera, bilo je i pukotina na mestima na kojima su prethodno zavareni delovi bili rastavljeni, pa je unutar spomenika prodirala voda i pravila oštećenja. Spomenik je danas bio izložen pored postolja od 10 do 16 časova. Bio je normalno i zapušten je bio i ovako nije ni čišćen. Bilo je i da prostite i smeća na njemu i one od tica i od svega, ali bio se iskrivio, mnogo se bio iskrivio. Sad su ga popravili koliko baš kažu da su sve popravili i da će biti dobro. Hvala. A postavljen je 28. godine. Meštrović ga je radio 28. godine kad mi nismo bili ni živi. No, bitno je da je restauriran i da lepo izgleda i da je sad obnovljen. I, da će... I mogu vam reći da je jako lep ovaj spomenik i super što su svi ljudi došli ovde da ga vide i pozdravim sve ljude koji su ovde došli. Nema nikakve razlike, original je super, sviđam se. Meni se sviđa, a tebi? Meni se isto mnogo sviđa. Kako su ga i uradili i očistili, mnogo mi se sviđa. Restauracija je koštala 200.000 evra. Podizanje na postament planirano je za sutra, za petak, 14. februar i trajaće oko 2 sata.